Drage žene, danas imam jedan jako važan i kontroverzan video za sve nas. Tema glasi ovako. Koja je to razlika između masturbacije i svesnog samozadovoljavanja? Ovako, svi smo upoznati sa terminom masturbacije. Masturbacija generalno se odnosi na dodirivanje sopstvenih genitalija u svrhu užitka, da se tako izrazim. Često ili neretko masturbacija bude način da otpustimo neku vrstu stresa ili nagomilane seksualne energije, kako mi to tumačimo. Kad smo napaljene, pa možda ne znamo šta bismo sa tim, a mi odemo i izmasturbiramo. Često, najčešće, u vezi sa masturbacijom su razni časopisi pornografske prirode, kao i porno sajtovi i videi sa pornografskim sadržajem. Često, ako da ne kažem uvek, ako nema toga, tu postoje i određene slike u glavi u kojima zamišljamo već scene sa nekim nečim. To sad nije bitno šta je u pitanju. Dakle, masturbacija je najčešće, kako je ljudi tumače i nekako je tako opšte protumačena, način da tu vrstu frustracije, stresa ili nagomilanog seksualnog naboja, nazvat ćemo to sada tako, eliminišemo iz tela tako što ćemo prosto prići sebi i na neki način se olakšati. Želim da naglasim da u društvu u kojem je ženama seksualnost zabranjena, moj cilj uopšte nije da nabacujem krivicu i sramotu na ljude i žene koje rade ovu aktivnost i masturbiraju. Ja sam bila osoba koja je mnogo masturbirala i to iskreno baš i nisam tada vezivala sa užitkom. Kao dete sam to radila jako mnogo puta dnevno i jako je mnogo krivice bilo uveženo sa svim tim. I uopšte mi nije cilj da tu krivicu sada nekom nabacujem na vrat. Ali ono što želim da kažem je da postoji veoma jasna, opipljiva razlika između ove vrste kontakta sa sobom, svojim genitalijama i svojom seksualnošću i nečim što se zove svesno samozadovoljavanje. Jedna od takozvanih nuspojava masturbacije jeste što može da postane zavisnost i što može da postane kao droga s kojom se mi olakšavamo. Kao i svaka druga zavisnost ili droga ili način kojim se mi, kako kažem, sebi pomažemo da izađemo na kraj sa stresom i stresnim životnim okolnostima, to nije nešto što treba osuditi, nego nešto treba primetiti, prihvatiti i onda nežno sa tim raditi. Znači, jako je bitno da prosto celu ovu temu pokrenemo i da samo stavimo u okvir to šta je masturbacija u ovom današnjem videu. Znači, dodirivanje sebe koje dolazi uglavnom kao posljedica, to jest potrebe da sebe na neki način olakšamo. Nekad te seksualnosti koja je nama možda prijatna, nekad nekog životnog stresa, nekad neke emocije i to najčešće radimo uz slike, videe ili fizičke slike i videe ili u glavi. Posle ovoga možda se osjećate bolje, lakše, možda ne, možda vam treba opet, to sad već svako ima svoju priču, ali bitno je da vam stavim taj kontekst. E sad, svesno samozadovoljavanje. I ovo je u smislu duhovnosti, zbog svih tih slika i dodataka, jedan način da se zapravo udaljimo od sebe, svoje duše. Ti priđeš svom telu, ali ti nisi zaista tu sa svojim srcem i tu sa svojom dušom. I tu sa svojim telom zaista. Nego ga koristiš kao alat da eliminišeš stres. I to je okej. To je stvarno okej. E sad, svesno samozadovoljavanje. Ja samo kad kažem ovu reč, meni se energija u telu promeni. Zato što je samozadovoljavanje, pa još svesno, zaista put ka Bogu. Put neka, ne znam kako, ka tom božanskom u nama, neka nečemu van nas. Jer mi smo, jel da, ti božanska
bića bogovi na jednom dubokom nivou i jesmo i samo ljudi i potpuno je okej da smo samo ljudi. Ali želim da kažem da je taj pristup, taj način prilaska sebi i svom telu i svojoj seksualnosti, svojim genitalijama, svojoj vagini, svojim grudima, svom vratu i celom svom telu zapravo izraz ljubavi i prisustva. Koja je ključna razlika? Ključna razlika je svesno samozadovoljavanje. Ne idemo da bismo se olakšali, ne idemo jer smo napaljeni, ne idemo sa slikama, ne idemo uz pornografiju, ne idemo sa slikama u glavi, ne idemo sa bilo kakvim dodatnim nadražajima, osim svesti u svom telu i tome šta mu sada prije ili ne. Za mene svesno samozadovoljavanje uopšte ne mora da ima penetraciju ili stimulaciju klitorisa kao takvu. Svesno samozadovoljavanje može da bude tako što ležiš gola sa nekim kokosovim uljem i masiraš sebi grudi. I to je to. To, kada si sa partnerom, se zove predigra. I to je predivno. I to nije manje bitno ili vredno. Jako bitan deo je da nemam slike u glavi, da ja ne trčim negde do orgazma da bih se olakšala, nego sam tu sada prisutna sa sobom i iz trenutka u trenutak gledam šta mom telu prija i treba. Ključna je razlika tu što mi u toj masturbaciji jurimo taj orgazam jer nam da taj trenutak nekakvog olakšanja, a u svesnom samozadovoljavanju ne postoji cilj te vrste. Cilj, ako postoji, je prisustvo sa sobom i poštovanje i ljubav prema svom telu i uživanje u svom telu i onome što mu sada treba. Praksa svesnog samozadovoljavanja je jedna od esencijalnih praksi za izjavljivanje ljubavi prema sebi kao ljudskom biću, kao ženi. Žene koje prvi put iskuse to svesno samozadovoljavanje često dožive da su sve seksualne odnose do tada radile na brzinu, radile tako što su jurile orgazam, radile na neke generalno čudne načine. Nikada se nisu zapitale da li se to meni sada sviđa zaista, da li mi to sada zaista treba ili bih se možda radije mazila. A ako su se zapitale, nisu smele da postave tu granicu u partneru i kažu ali ja bih možda sad samo da mi ljubiš vrat pola sata ili sada do trenutka dok ja osjetim da sam spremna za dalje. Dakle, to kako mi prilazimo sebi i svojoj seksualnosti, da li ti sa sobom masturbiraš i juriš orgazam da bi olakšala stres, ili sedneš sa sobom gola, bez očekivanja, u radoznalosti, miru i milosti sa svojim telom, spremna da daš svom telu šta mu treba, a ne da ti od njega dođeš i uzmeš taj orgazam da bi ti bilo lakše. To je nešto što revolucionarno promeni život svake žene koju sam ja upoznala, koja je zaista svesno prošla kroz to. Neka vam ovo sedne sada. Same sebe prisiljavamo na stvari jer mislimo da je taj orgazam to što nam treba da nam bude bolje. Ili taj seks, ili to nešto. A uopšte nije takav. Nije to priroda našeg postojanja. Ono što nama treba je da zaista legnemo ili sednemo sa sobom u miru ili već tako kako smo i da pitamo sebe i svoje telo, a šta ti treba? Da li ovdje da te pomilujem? Aha, možda ne. Aha, da li po bedrima i kolenima? Aha, možda ne. Po stopalima? Aha, ovdje mi prije. I da na taj način i sekunde u sekundu budemo prisutne sa sobom. Bez ideje da si loša žena ako ne doživiš orgazam. Bez ideje da si loša žena ako se ne otvoriš za seksualni odnos ili za penetraciju sama sa sobom. Bez ideje da ako nešto postigneš onda si dobra. Ovo jako duboko kodira našu stvarnost i naše očekivanja od sebe i koncept
da ti treba nešto da postigneš orgazam ili napaljenost da bi bila dobra žena ili bilo šta drugo. Dakle, ova razlika između ove dve stvari, te masturbacije koja se generalno prihvata kao normalna i jeste negde normalna jer se često koristi u današnjem svetu, i nečega što je maltene sada tek postaje deo normalnog rada na sebi svake žene, tu leži ogromno bogatstvo. I ovo pričam iz iskustva, iz rada sa ženama, koje bi na mom programu Dozvola za uživanje, te bi prvi put u životu napravila taj prostor bez očekivanja, bez jurnjave, bez pritiska, bez moranja. Samo došle sa sobom da vide dokle ide, ali iz srca, a ne iz neke gladi, žeđi i potrebe da sebi nešto dokažu ili da nešto olakšaju. Jako korenska, jako bitna tema za svaku ženu. I verujem da ti samo ovaj video popalio svašta. I neka. I polako. I da li masturbiraš ili ne, sada nije bitno, ali bitno mi je da ovo sve, možda baš imaš averziju prema masturbaciji iznutra, nisi ni znala zašto. Možda je zbog ovoga, ali to ne znači da ne treba da dodiruješ sebe. To ne znači da je seksualnost prljava. To ne znači da ti ne voliš seksualnost svoju ili da ti nije bitna. To samo znači da joj nikad niko nije prišao na način kako je zaista prirodno i potrebno. Sa tim prostorom, sa strpljenjem, sa razumevanjem toga kako funkcioniše ženska seksualnost i ženska energija. To su znanja koje su nekako skrivena od nas, a sada konačno dolaze opet u javnost. I mnogo sam srećna što mogu da budem jedna od tih ljudi koji će o ovome pričati. I ako te zanima da ovo iskusiš u isceljujućem krugu žena, online programu Svaka za sebe, za sada, da budeš edukovana na ovu temu, da dobiješ znanje kako da to sama sebi prirediš, ovo uživanje, i onda da vidiš kako će se to na sve aspekte tvog života jako čudno i magično preslikati. Ja te pozivam na moj program Dozvola za uživanje koji kreće ponovo u martu i sve detalje možeš vidjeti na linku ispod. I pozivam te da ovaj video podeliš sa tim drugaricama kojima možda bi podelila, možda ne bi, ali podeli. Podeli jer je ovo put oslobođenja svake žene. Ta dozvola, da bez cilja uživa u svom telu. Grlim te puno.